Zdravo ljudi, ovo je još jedan zvučni zid i ovu epizodu posvetili smo Kontakt konferenciji 2017. Pregrš događaja u Elektropioniru, u tamo zaokretu, kasnije ćete vidjeti, evo ga, zaokrećemo se, tamo je zaokret, a sve organizuju ljudi iz Marša koji su tamo gore. Evo nas u novootvorenom i super mjestu Marš Open Space-u i pričamo o Kontakt konferenciji 2017. Sa nama je Marko. Zdravo, Marko. Ćao. Zanimljiva situacija, spoj festivala plus muzički turizam i koncerti, nešto sjajno zapravo. Pa da, mi smo u stvari na neki način došli do zaključka da je u Beogradu postoji potreba da se organizuje jedna ovakva vrsta konferencije koja u svetu postoje. Dakle, nije ovo sad ništa novo. U svetu takve konferencije postoje. To je na neki način specijalizowana konferencija na koju dolaze promoteri koji imaju, ajde kažem, određenu vrstu interesa da se pojave u nekoj sredini. Beograd kao veliki grad sigurno zaslužuje da ima jednu ovakvu konferenciju. Dakle, mi smo se opredelili za prvu godinu, ovo je prva godina ove konferencije Kontakt. Za prvu konferenciju smo se opredelili da bude regionalnog karaktera, tako da u Beograd 23. i 24. marta dolazi većina relevantnih festivala iz regiona. Mi ćemo imati preko 30 učesnika u dva dana, četvrtak i petak. Nulti dan smo također ubacili sa jednim koncertom, ali dakle 23. i 24. mi ćemo ovdje imati festivale od Vardara pa do Triglava, što bi se reklo u staroj Jugoslaviji, tako da na neki način vrlo interesantna priča. Dolaze, kad pominjem neke festivale, dolazi bivši najveći evropski festival Exit. Biće tu iz regiona zanimljivi učesnici koji će pričati o samim festivalima, koliko zapravo festivali znače za lokalnu zajednicu, za njihovu zemlju. Šta će pored toga da se priča i da li možda neke interesantne stvari možemo da otkrijemo sada? Pa ono što je interesantno, to je svakako da će svi ti festivali učestvovati u, da kažemo, četiri panela. To će biti specijalizovani paneli koji će tretirati određene teme. Imaćemo tri posvećena festivalima i jedan posvećen diskografiji. Ali ono što je dodatno interesantno, to je da ćemo ugostiti Phonophile, jednu fantastičnu norvešku platformu za diskografiju koja tretira diskografiju kroz digital. A imat ćemo i goste iz Ljubljane, naše dobre prijatelje i drage iz Kino Šiške. Kino Šiška je jedan fantastičan prostor u Ljubljani, jedan fantastičan case study kako je moguće napraviti od jednog, ajde kažemo, gradskog kulturnog centra jednu priču koja je sada već regionalno interesantna. Također oni će promovisati njihovu MENT konferenciju koja je vrlo sličnog karaktera, ali tretira čitavu Evropu. Tako da imat ćemo njih na prezentaciji i imat ćemo, eto, kao što sam rekao, veliki broj panelista u okviru specijalizovanih panela. I zanimljivo, bit će tu jedna prezentacija na neki način, to je open market koji će se održati ovdje isto, pa ljudi eto mogu da se informišu, da vide, da kupe nešto. Tako je. Znači, ljudi koji će biti na panelima, mi smo im ponudili mogućnost da promovišu svoje festivale. Dakle, mi ćemo tokom dana u Elektropioniru oba dana imati od 12 do 20 časova open market, gde će moći ljudi da praktično se informišu šta je interesantno, kakvi su programi, ko učestvuje na ovogodišnjim festivalima. Dakle, u susret novoj festivalskoj sezoni mi ćemo imati promociju svih tih interesantnih stvari čitavog dana u Elektropioniru, a također imat ćemo i u zaokretu još jednom lokalu u ovom distriktu u Cetinskoj 15 speed dating, gde će moći direktno, dakle, ljudi koji ne dođu na panel, moći će od 17 do 19 da se direktno susretnu sa ljudima koji vode festivale po regionu, da postave možda neko direktno pitanje, da se informišu, da vide šta im je interesantno, kako da posete neki festival i sve ono što ih interesuje u krajnjoj liniji da pitaju nekog direktno.
meni se čini da je ovo nekako brzo organizovano. Sad, da li je to moj utisak ili ste već to vi imali na umu, pa je sad odjednom, aha, pre, ne znam, mesec dana, bum, festival festivala. Tačno je da je organizovano, da smo mi praktično dva meseca posvetili ovome, tačno je da ovome treba se posvetiti mnogo više vremena. Međutim, mi smo zaključili, kao ljudi koji smo zajedno sa ljudima iz Odličnog Hrčka i Elektropionira i Zaokreta, kao neka ekipa koja učestvuje u čitavoj organizaciji, zaključili smo da je dobar trenutak da se ovakva konferencija dogodi. Sami smo svojim resursima odlučili da to sve organizujemo i mislimo da po reakcijama koje imamo po regionu da je pravi trenutak. Mi ćemo svakako ovo razviti u narednih godinu dana za kontakt broj 2, što više budemo mogli, ali ono što je jako bitno, reakcije su jako pozitivne i činjenica da je Beograd i dalje jedan centar u regionu u koji ljudi na neki način žele da dođu, tako da mislimo da je to ipak dobra stvar. Ono što bih pomenuo prvo od tih nekih svirki koje se dešavaju ovde u Elektropioniru su, idemo ovako redom, 23. imamo Degenezu, koja je prva. Poslije toga imamo Vizelj koji promoviše svoj novi album. Zatim je tu Koala Voice, oni dolaze iz Slovenije. I za kraj, kao headliner ovog događaja, E-Play, koji ima veliki koncert ovde, počinje u 21.30. Hajde, reci mi, koliko godina nama je potrebno da neke stvari prođu. Hajde, reci mi, koliko godina od danas još imamo za ono što nas čeka. E-Play je zadužen da to prvo veče privede kraju i 21 čas je rezervisan za ovo mesto ovde, Elektropionir, gde ćemo mi svirati naš koncert, tako da daćemo sve od sebe da to bude super, a sad ono na publici je da dođe ili ne. Da ćete sve od sebe, prepostavljamo, šta će biti na repertoaru, vaši najveći hitovi, verovatno? Pa, bit će svega, od prvog albuma do poslednjeg, do novog singla, možda čak budemo svirali neke nove pesme, pošto stalno vežbamo za novi album, stalno smo u studiju i pripremamo novi album koji smo rekli da će izaći, da ne ponavljamo do kraja godine, tako da, još nismo sastavili set listu, ali mislim da će to biti možda i na licu mesta nekih Da. Znači, možda dođe do iznenađenja da se čuju neke još nove pesme, da. Sve je komplikovano, vidimo se za par godina, samo važno je da budemo samo dobro. Maja, mi se vidimo u četvrtak, 23. E-Play. Ono, treba da rasturi, ono, da zatvori to veče konferencije, tako da jedno čekamo, to je to. Ajde, vidjet ćemo se. Dođite na konferenciju 23. pre maja, bit će super bendovi, tako da, ono, kao da se pripremite za E-Play koji će napravi pravi haos. E-Play, maja. Četvrti petak i super dan. To su Moreus, Rib iz Makedonije, Kanda Kođa Nebešek promoviše svoj live album i Laka. Laka Brko koji dolazi iz Bosne i Hercegovine i on će napraviti neku super žurku. To su običali kada su bili pre neki dan ovde u Beogradu.
zaokretu, tamo se dešava nešto interesantno. Kao ovaj brzi motor koji je prošao, tako će biti speed dating, tamo gde će imati festivali i ljudi, učesnici tamo, pa će oni razmenjivati neke svoje kontakte, imaju dva minuta svako da kaže šta ima o sebi i da kaže da li mogu da sklope posao muzičari iz davačke kuće, festivali, kako god. Biće veoma interesantno. Jedino što me nervira ovde u Cetinskoj 15 je pregršt automobila koje možete da vidite. Neka sklone automobile negde, nek naprave neku garažu tamo ispod dole, tako da što bi se ovde pravila budva napijena od mora, a ne treba da se to radi. Mislim, evo, oliko prostora i da se džuska, da se napravi neki veliki festival. Neka, moja preporuka, pa vi sad vidite ovi koji gledate to. Svakog jutra u ogledalu me dočeka nova ličnost. Preispituje posledice prošlih odluka. Nekoliko njih ti odrede život. Jutra u ogledalu me dočeka nova ličnost. Preispituje posledice prošlih izbora. Nekoliko njih, to ti je život. Odan, odan. Jedan od najpoštovanijih rock bendova kod nas, Nežni Dalibor, nastupa 0. dana 22. na kontakt konferenciji. Sa mnom je Ivica, zdravo Ivice. Ćao. Kad si rekao najpoštovaniji, to je ono što drugi kažu, ja sad ne znam šta da kažem. Hvala, ako je tako, drago mi. Imate priliku da pre ove konferencije, da vi otvorite zapravo ovu konferenciju festivala, muzike, koncerta i ovog muzičkog turizma, šta za vas to znači? Pa ništa, to lepo se to ispojilo, mi smo hteli svakako da napravimo promociju albuma, pošto je naš dragi izdavač umešan u obe stvari, eto, tu se spojilo se to sve, tako da su oni dodali, da kažem, naknadno kao to nulto veče, da objedinjeno sa našom promocijom. Da, dakle, ovo će biti, u stvari, zvanična promocija vašeg albuma, tako? Tako je, zato što tog dana objavljujemo konačno i ceo album, i bit će i fizičko izdanje za početak CD koji će moći da se nabavi na koncertu, a radimo na tome da se desi i vinil, ali to će biti malo kasnije. Daće Bog i spot za vašu novu pesmu da tada bude gotovo, jel da? Tako je, tizeri su već objavljeni i radi se uveliko na tome, eto, ako sve bude kako treba, tog dana i spot za novi singl. Možda i ne radim ništa bitno, a vrištanjem i bukom možda mogu da podstaknem nekoga na dobre stvari. I tako svoj skromni doprinos čovečanstvu da dam, da dam. A opet šta ako ne radim ništa bitno, i svom bukom nikad i nešta ne podstaknem nikoga. Da mi preostaje da dam svoj doprinos čovečanstvu u brojevima. Ono što čovjek može koji prati rock'n'roll da vidi, da imate vi tu neko od te neke 2007. u neformalnom razgovoru koji smo pomenuli, tu neku konstantu u radu. Sad, to ne mora da znači da ste vi non stop tu, ali ste tu negdje. Kao što si rekao da mi konstantno radimo od 2007. Sad naravno u početku je možda to privlačilo više pažnje, naročito medije, nova stvar i tako, ali mi nemam osjećaj da menjamo ritam u tom radu, da kažem sve vreme radimo i volimo da istražujemo, da se transformišemo. Personalne promene su maltene bile iznuđene, da kažem, ali eto, Gagi je uneo nešto svoje kad je došao umjesto Baneta, jer on, njegova interesovanja su potpuno drugačije u pitanju bubnja, kao i Davor. Da. Na klavijaturi on stoji multi-instrumentalista, sad svira sve više i gitaru i voli to da radi. Tako da, eto, otko znam, to je taj neki poriv, mislim, mi radimo, pa radimo, eto, šta god se dešavalo oko nas. Zavikaj,
čini mi se ova stvar, to što ono kao čovjek možda primeti, da imate i dobre propratne spotove, vide za vaše pesme. Mislim, izgledaju skupo, izgledaju sa dobrom idejom. Verovatno i tešte ka tome sad. Jeste, rešili smo da podignemo malo nivo tog vizualnog momenta. Ranije smo stvarno nekako, nije to bilo važno, prosto smo eto kao hteli da bude sve usredsređeno na muziku, ali to jeste bitno i onda kad već to radimo, rešili smo da ne radimo samo video radi videa, da kažem, već da u isto vreme i pružimo šansu nekim mlađim umetnicima iz oblasti filma da se pokažu i da urade nešto, ako već neće koliko zaraditi, bar da urade nešto što za čega će stajati, eto. Da. Tako da, eto. Dalibor, jedan od najboljih srpskih bendova ovde kod nas. Hvala ti. I ovo je bilo još jedna epizoda emisije Zvučni zid na Edu televiziji. Videli ste ko će sve nastupiti na ovogodišnjoj kontakt konferenciji, a u sledećoj epizodi vidjet ćete i kako je bilo na kontakt konferenciji. Elektropionir, nemojte zaboraviti, 22., 23. i 24. super svirke, a propratni događaj se održati i u zaokretu i u maršu konferencije. Tako da, ljudi, vidimo se sledećeg četvrtka. Do tada, ćao!